Dragi prijatelji, na vaš zahtev večeras ćemo obraditi jednu tužnu priču o jednoj mladoj devojci koja je izgubila svoj život na jedan veoma brutalni način. To se desilo ne tako davno, 21. maja 2022. godine u Našicama, Republika Hrvatska, kada je ubijena 20-godišnja Jelena Lukačić. Mi 300 metara od rodne kuće ubijena je 20-godišnja djevojka. Ubio je 24-godišnji mladić kojeg je poznavala, a sve nakon svađe u parku. Ubojica je potom pokušao i sebi oduzeti život skokom s obližnjeg mosta. S teškim ozljedama prevezen je u bolnicu i njegovo stanje je za sad stabilno. I u ovim trenucima na terenu je velik broj policajaca i vatrogasaca koji krče rasinje kako bi pronašli nož kojim je počinjeno ubojstvo. A ko je zapravo bila Jelena Lukačić? To je bila jedna prelepa devojka koja je rođena 2002. godine u Našicama. Njena porodica je do pre nekoliko godina živela u jednom selu u blizini Našica, tačnije u Donjim Motičinama. Iz tog sela porodica se preselila zato što je Jelenin otac kupio kuću u Našicama da bi obezbedio svojoj porodici udobniji i lakši život. Jelena je živela sa mamom i tatom, takođe je imala dve starije sestre i mlađeg brata. Po prelasku u Našice ova devojka već je stasala osoba, završava srednju školu, jer sve to vreme i dok je bila u Donjim Motičinama ona je putovala svakog dana do Našica radi školovanja. Takođe je bila i član kulturno-umetničkog društva koje se bavilo očuvanjem tradicije i starih običaja hrvatskog naroda u Slavoniji. Jelena je sa 15 godina upisala trgovačku školu u Našicama, koju je sa uspehom i završila. Po završetku škole ona počinje i da radi kao trgovac. Jelena je bila zaposlena u jednom trgovinskom lancu koji je imao svoje prodavnice i u okolnim selima. I ona je po potrebi radila tamo gde treba, jer bila je mlada i smatrali su ljudi da mladima treba dati šansu da se dokažu. Naravno, dok je još bila u srednjoj školi, ova devojka je imala i svoje simpatije. Sa 17 godina imala je i prvog dečka. Jelena, i pored svih tih obaveza koje je imala na poslu, ona je nastavila da bude član kulturno-umetničkog društva, to jest folklora, koji je imao nastupe po celom svetu. Ona je putovala po inostranstvu i predstavljala je kulturu i bogatstvo kraja iz koga potiče. Ona je obožavala ova putovanja i sva svoja gostovanja zato što je volela da vidi kako žive ljudi u drugim krajevima i oblastima i volela je druženje. Volela je da peva, da igra, da podeli radost koju osjeća u svom srcu sa drugim ljudima i članovima ne samo svog kulturno-umetničkog društva, nego i sa publikom.
Međutim, još dok je stasavala u devojku, cele Našice su primetile neverovatnu lepotu ove devojke. Ona je izgledala kao vila iz bajke i kada bi zapevala, svi su gledali u nju. To je prosto bila jedna čarobna pojava. Međutim, Jelena, kao jedna lepo i dobro vaspitana devojka i kao jedna pre svega skromna devojka, nije ni bila svesna te svoje lepote, možda čak i opasnosti koje ista može da joj donese. Zapravo, u tim mnogobrojnim pogledima koji su je pratili, bilo je ne samo dobronamernih, nego, bogami, i pogleda vukova, koji su doduše u tom prvom nastupu prema njoj bili vukovi u jagnjećoj koži. Jedan od takvih čudnih jaganjaca bio je i Luka Dundović. A ko je zapravo Luka Dundović? To je mladić koji je rođen 1998. godine u Našicama i živeo je u mestu Velimirovci, koje je obližnje naselje u blizini Našica. Luka je završio srednju školu i zaposlio se u preduzeću za održavanje puteva. Bio je mladić koji potiče iz jedne časne i mirne porodice. Za njegovu porodicu niko nije imao ništa ružno da kaže. Govorili su da su Dundovići poznati po tome da imaju reč, da nikada nikog nisu slagali niti prevarili. Naravno, u svakom žitu ima kukolja, pa najverovatnije da je i Luka od nekud nanešen ko zna kojim vetrovima. Jer kasnije kako se ponašao govori da on uopšte nije bio dobar čovjek. Radeći tako sa putarima, Luka je voleo da sluša njihove lovačke priče. Naime, ta putarska sekcija za održavanje puteva, ona je puna radnika raznih fela i profila. Od vozača kamiona, raznih građevinskih mašina, do fizikalaca, pa maltene i do intelektualaca. Tu su ljudi koji rade i sa 4 razreda osnovne škole, a bogami i oni koji su završili najviše građevinske škole. I sada, zavisno sa kim ste na pauzi, slušate takav profil priče, koji je faktički ona priča kaubojskog sistema. Ja sam uradio najviše, ja sam imao najbolje, moje su bile najlepše žene i tome slično. Obično ti radnici po putnim sekcijama su i poznati po tome da vole malo i da popiju. I stalno pričaju kako bi se oni u određenim situacijama ponašali ako bi ih, recimo, žena prevarila i tako to. Jer uvek kada je u tim skupinama i u tom društvu priča o švaleraciji, obično se postavi i ono pitanje: dobro, ako si bio sa toliko žena, kako bi se ti poneo da tebe prevari tvoja žena? I onda bi oni pričali: ja bi uradio ovo, ja bi uradio ono. I obično te priče koje su zalivene sa dosta alkohola se svode na to da bi oni po kratkom postupku prekinuli to neverstvo. I Luka je slušao te lovačke priče svojih kolega i upijao kao sunđer, nažalost. Kada bi pitali sada Luku da li je on u nekoj vezi i da li ima curu, i Luka bi rekao tako: još sam ja mlad, ima vremena, naći ću devojku. A zapravo je krio tajnu da se zabavlja sa najlepšom devojkom iz Našica. To je zapravo bila Jelena Lukačić, koja tada ima 17 godina i u 3. je razredu srednje škole. I najlepša je devojka u školi i u kulturno-umetničkom društvu u kome je igrala i pevala. A i Luka je bio lep mladić, onako pravi dasa, visok, lepih crta lica i bio je dosta umeren i fin u priči i nije pio alkohol. Jelena je bila zadovoljna u vezi sa njim i bila je srećna što ima tako lepog dečka. Jedino što je Jeleni smetalo kod Luke, to je ta njegova preterana zatvorenost u sebe. Morala je svaku reč, pa čak i neke
ljubavne reči, malte ne da mu izlači klještima iz usta. I ona je dugo vremena bila i ubeđena da on i nije toliko zaljubljen u nju. I zbog toga je patila. Sada, normalno, ako vi jednoj ženi u toku godinu dana ne pokažete ljubav nekim izlivom lepih reči koje su tako važne na samom početku veze, ona polako počinje da se hladi. Polako, ali sigurno. Na kraju krajeva, ta njihova veza u očima drugih devojaka i mladića iz škole gdje je išla Jelena, a iz Lukinog okruženja, delovala je kao klasična mladalačka veza. Dvoje mladih i lepih se šetaju držeći se za ruke, idu korzom, odlaze u kino, u neki kafić da popiju sokić i to nije ništa ozbiljno. Na kraju krajeva, takve veze i treba da budu u tom periodu života. Ima vremena za velike ljubavi i za velike strasti. I Jelena je to duboko znala u sebi da će tek sresti onog pravog u životu. Jer na kraju krajeva, družeći se sa tim svim lepim ljudima u tom kulturno-umetničkom društvu, odlazeći na ta brojna gostovanja, ona je imala jako veliki krug poznanstva i prijatelja. I prosto su je svi obožavali. I ona nije ni videla sebe kao devojku koja odmah treba da se uda posle srednje škole. Tako je i bila vaspitana. Njen otac Jozo je bio policajac i imao je široka shvatanja. Jelena je obožavala svog oca. On je u njenim očima bio Superman, pravi heroj. I ona je maštala da jednog dana pronađe mladića koji će se baviti takvim zanimanjem i koji će biti čovek takvog kova, kao što je njen otac. I to je po meni ispravno razmišljanje i pretpostavljam da tako razmišlja većina devojaka. Luka se nije baš uklapao u taj željeni Jelenin profil. I kako je ta njihova veza odmicala, sve je više bilo problema, nesuglasica i nerazumevanja. Jednostavno, oni su se sve više i više udaljavali. I u fizičkom i u emotivnom pogledu. Jelena je polako počela da se odljubljuje. Treba razumeti da žene se mnogo ranije odljube pre nego što raskinu vezu. Zato što uvek tom muškarcu daju još jednu šansu. Razmišljajući možda će se on promeniti, možda će početi da se ponaša onako kako treba, možda će čitajući neku literaturu da se edukuje, da bi bio bliže meni, možda će postati i on član kulturno-umetničkog društva. Devojka je normalno razmišljala. Međutim, Luka nije želeo ništa da promeni kod sebe. Mada moram naglasiti da je on, pošto je Jelena jedna kulturna devojka i lepo vaspitana, on je sa njom više puta bio u kući njene porodice i ona ga je upoznala sa njenim roditeljima i oni su odobravali tu vezu. Suprug i supruga su razgovarali, dečko deluje normalno se ponaša, ne pije alkohol, lepo izgleda, nema nikakvu zabelešku u policiji. Otac se raspitao kod svojih kolega o njegovoj porodici, važe za časne, ugledne, poštene ljude, pa na kraju krajeva rekao je otac, ne mogu svi biti policajci, oficiri, lekari i piloti. I ne mogu sve žene da imaju takve muževe, neka mora da ima i nekog ko je putar, ko je pekar, ko je zemljoradnik i tako dalje. Međutim, Jelenini roditelji nisu mogli ni da pretpostave, a kamoli da znaju, da je Luka Dundović počeo da pokazuje sve veću i veću ljubomoru prema Jeleni. Govorio joj je: šta ćeš ti u tom kulturno-umetničkom društvu, ko zna šta vi sve tamo radite i tome slično, jer družeći se, kao što sam rekao, s onim svojim kolegama koji su skloni lovačkim pričama, ko zna šta je sve čuo. Ne konkretno za Jelenu,
nego uopšte za članice tih kulturno-umetničkih društava. A to uopšte nije tačno. Ja sam bio član folklora kao dete. I Jelena kada bi čula te njegove reči, to je nju vređalo do dna duše. Ona je posle nekog vremena shvatila da je Luka izgleda malo preozbiljno shvatio tu njihovu vezu. I da je jednostavno takav tip čoveka koji se nikada neće promeniti. I da ima malo više konzervativni pogled na svet. I oko Božića krajem decembra ona je raskinula ovu vezu. Sad, kada dođe do raskida veze, onaj koji je ostavljen trebao bi da u narednih mjesec dana pokuša da i ne razmišlja više o svojoj voljenoj osobi. Tačnije, trebalo bi da prestane da je voli, jer u protivnom doći će do ozbiljnih psihičkih problema. I ponekad takvi slučajevi dovedu i do nekih neželjenih tragedija koje nije nemoguće sprečiti ako čovek zna da vlada sobom. A ako ne zna, neka na vreme ode kod psihologa. Sad, kako je prošao Božić, Nova godina, kako je odmicalo vreme, Jelena je mislila, pošto joj Luka nije čestitao ni jedan praznik, da je on počeo da se hladi, da se i on odljubio i da će to ići sve kako treba. I posle par meseci, pošto je imala gomilu udvarača, odlučila je da nađe novog dečka. I odabrala je jednog prelepog mladića koji joj je bio simpatičan ne samo izgledom, nego i načinom udvaranja. Jednostavno bili su srodne duše, a za to vreme Luka počeo je da pije, da pati i da se sve više povlači u sebe. Konstantno je imao potrebu da gleda Jelenin Facebook, da vidi njene objave, da vidi ko joj šta lajkuje i da iz tih lajkova donosi neke zaključke o eventualnim obožavaocima. Počeo je sve više i više da mrzi Jelenu. Nije se potrudio čak ni da pokuša da pronađe novu devojku. Nije čak otvorio dušu da se posavetuje sa nekim svojim starijim kolegom ili roditeljima još bolje. Ja verujem da bi mu svako dao savet kako da postupi. Jer bez obzira što neko kaže 24 godine, to je već ozbiljan čovek. Sve do 26. godine kod muškarca mogu biti prikriveni neki tragovi, neke bolesti koja je ko zna iz kog kolena nasleđena i koja posebno kod nekih emotivnih stresova, kakvi su recimo ljubavni raskidi ili neostvarene ljubavi iz bilo kog razloga, eskaliraju u neko veliko zlo. Ili u najboljem slučaju taj mladić može postati psihijatrijski bolesnik. U Lukinom slučaju on je počeo sve više da bude pritisnut nekim teškim mislima, prestao je da jede, prestao je da spava, prestao je da se šali sa ljudima, stalno je razmišljao samo o Jeleni. On je razmišljao, eto Jelena je za sve kriva što se ja ovako osjećam. Ja patim, počeo sam i da pijem, a ona je tamo vesela u kulturnom umetničkom društvu, igra, peva, druži se sa velikim brojem ljudi, našla je novu simpatiju, ona uživa. Ona je kriva što se ja ovako osjećam, upropastila mi je život. Luku nije imao ko da nauči da osjećanje koje vi imate u sebi generišete vi sami i da niko osim vas ne može da bude kriv što se vi ovako ili onako osjećate. Traženje krivca za vašu navodnu nesreću je samo put u neko zlo i katastrofu. Nažalost, Luka išao je tim putem, punim rupa i pukotina koji vodi u ambis, a možda i u sami pakao. Na kraju više nije mogao da izdrži, pa je počeo da šalje Jeleni i neke poruke koje su, bogami, imale preteći sadržaj. Također je u tim porukama i vređao. Međutim, Jelena, nažalost, to nije uzimala za ozbiljno, nije prijavila
ni ocu, nije ni razmišljala da to prijavi policiji. Čitajući te poruke, ona je prosto u čudu. Kako on sada nju toliko navodno voli, a imao je 3 godine vremena da to na neki način pokaže. A on je jednostavno delovao ne nezainteresovano u smislu izražavanja da kaže neku lepu reč, nego je čak u poslednjem periodu delovao frigidno prema njoj, kao da i ona nije pored njega. Smatrao je da je obaveza žene da ona treba da voli muškarca s kim je u vezi, da se to bukvalno podrazumeva, da on ništa ne mora da radi i da preduzme da bi zaslužio tu ljubav. On je smatrao da ako su oni jednom ušli u vezu i ako je ona to prihvatila, to je to za ceo život. I najverovatnije da je on u dubini svog mozga imao neko razmišljanje da je ona njemu suđena i da ne sme da pripada nikom. Jer tek onda kada ju je izgubio, kada je ta veza pukla, kada je prestala da postoji, on je shvatio šta je posedovao. Ni manje ni više nego najlepšu devojku u Našicama. I ja ovakve mladiće apsolutno ne mogu da shvatim kao normalne, već naprotiv, ubeđen sam da su uglavnom psihijatrijski slučajevi, a ne za vezu iz ljubavi. Jer na kraju krajeva nekad treba čovek i sam sebi da prizna da je došlo vreme da porazgovara sa nekim ljudima iz struke. Da li je to psiholog ili psihijatar. U razvijenim zemljama to je nešto sasvim normalno. Ali, nažalost, u Našicama, kao i u većini mesta u našem okruženju, ljudi se stide da odu kod psihologa, ne daj Bože, kod psihijatra. Ne znam samo zašto. Jelena naravno nije ni odgovarala na te njegove poruke, što je Luku još više iritiralo. On je u svojoj glavi počeo ne samo da, kako on kaže, pati zbog ljubavi prema njoj, on je počeo da razmišlja, ako je ja nemam, neće je imati niko, a na kraju krajeva otići ćemo zajedno sa ovog sveta. I šta je sada Luka Dundović preduzeo? Luka Dundović počinje da razmišlja kako da se osveti ovoj curi. Počinje da je prati. U jednom od kafića u Našicama spazio je Jelenu sa novim dečkom. Bio je besan jer je video kako se oni smeju, pričaju, video je da im je lepo. Tu su bile i neke njene drugarice iz kulturno-umetničkog društva, neki drugovi, da to sve funkcioniše onako baš kako i treba, da je to jedan lep, normalni izlazak, ali kada to neko posmatra očima normalnog čoveka, ali kada je neko pod uticajem gneva i bolesne ljubomore, a ko zna i čega još, mislim konkretno na neke psihičke bolesti i poremećaje, njemu ova slika izgleda kao da je napravljena da bi njega iritirala ili, ne daj Bože, uništila. I on u svima njima sada odjednom gleda svoje neprijatelje, a u samoj Jeleni arhi neprijatelja. I on sada nema hrabrosti da recimo priđe, ako već želi da se razračunava sa nekim i da počne neku raspravu pred tim njenim mladićem, jer Luka sada negde iz prikrajka smatra kako se ceo svet zaverio protiv njega, nema ni u koga poverenja, razmišlja da su se svi dogovorili kako da njemu upropaste život što više i da ga ismevaju kad god im se za to ukaže prilika. I čak i u nekim banalnim stvarima on vidi zaveru protiv njega. Recimo izađe napolje i protrči mačka crna i on kaže eto to je znak. Znak da su počeli da se bave i ko zna čime kako bi me i na ovaj
način uništili. I to mi sami đavo iz pakla šalje znak da oni hoće da me unište. Ja ovo više ne mogu da izdržim i moram nešto da preduzmem. I umesto da ode lekaru u Našicama i da kaže: doktore, treba mi bolovanje, ja osjećam to zbog toga i toga, lekar bi ga uputio specijalisti kome treba, dobio bi terapiju i smirio bi se. Možda bi ga to čak i prošlo. Nastavio bi da radi u putnoj sekciji i tamo u nekom selu po širokoj Slavoniji možda bi našao neku lepu snašu. Ali ne, on smatra: imao sam je, izgubio sam je, moram je vratiti ili je neće niko imati. I ne samo da je prati, on počinje u potaji i da se mota oko njene kuće u Našicama. To je tamo onaj kvart u Našicama oko parka i groblja. On obilazi sve to, tačno pravi plan gdje bi mogao da je sačeka, čak i iza kog groba, odnosno spomenika, da iskoči pred nju i ne samo da je uplaši, već da je povede u neki tamo drugi grob koji je on u svom bolesnom umu već iskopao i za nju i za sebe. Došao je i taj kobni 21. maj. Skoro pola godine, 5 meseci posle njihovog raskida, on kao tobože sad je prvi put saznao da ona ima dečka i kaže: večeras, ako mi se ukaže prilika, osvetit ću joj se. Jer ja ne verujem da je on to veče prvi put bio u sačekuši za Jelenu. On je ko zna koliko noći proveo od zasede do zasede, od spomenika do spomenika, od drveta do drveta, skupljajući hrabrost u svom kukavičkom srcu da bi ostvario ono što je zamislio u svom bolesnom mozgu. I te noći 20. na 21. on je iza jednog drveta oko 200 metara od njene kuće, zna da Jelena tu mora da prođe jer je primetio, prateći nekoliko vikenda pre toga, da je dečko dovozi par stotinak metara do kuće kako bi Jelena prošetala, jer ipak je to konzervativan kraj i ona iz nekog poštovanja prema komšijama, prema roditeljima nije htela da je viđaju kako izlazi iz automobila nekog mladića. I tog 20. ona je prvo izašla da se nađe sa svojim drugaricama. Izlazak kao svaki drugi, uobičajen. U tom druženju došao i njen momak, oni su tamo pili piće, zezali se i tu negde pred ponoć društvo se rastalo. Njen momak je naravno njoj predložio da je odveze do kuće, seli su u automobil i krenuli su. Dovezao je do pred park gdje obično se oni razilaze i ima nekih 200 metara da prođe tim parkićem koji je ona sa uživanjem volela da prošeta posle izlaska u grad. Rastali su se, ali dok su dolazili, ona se požalila svom dečku da je dobijala neke poruke od bivšeg momka, od Luke, i da je tako neka poruka baš i preteća. I sada momak kaže: dobro, jesi li ti sigurna da hoćeš sama da odeš ovih 200 metara? Ona kaže: da, kaže, ipak, kaže, 12 sati je, ne verujem da je toliko blesav da me sada negde sačeka. Ne u smislu da je ona mislila da će on da je ubije, nego je, eto, plašila se, možda je ošamari ili na neki način maltretira u smislu vrati mi se i tome slično. Ali kaže 12 sati je, idem sama, stani ti ovde i vidimo se i čujemo sutra. Kaže ne sutra, obavezno kada uđeš u kuću, najkasnije za 10 minuta pošalji mi poruku da si ušla i da si na sigurnom. I ona kaže u redu, poslaću ti poruku. Ona odlazi, on okreće automobil, pogledom je još jednom prati, ona lepo odlazi, daje gas, vraća se ka centru grada, ipak je zaustavio auto na jednom mestu
dok ne stigne poruka. Prolazili su minuti, 10 minuta, 15 minuta, nema poruke. Onda on zove telefonom, telefon zvoni, ali se Jelena ne javlja. On je uporan, zove nekoliko puta. Telefon zvoni, Jelena se ne javlja. I onda je on okrenuo auto i krenuo ka Jeleninoj kući. I prelazeći sada preko nadvožnjaka koji ide iznad pruge, video je mladića koji stoji pored same ograde nadvožnjaka, licem okrenutog u pravcu pruge. On staje, pritiska sirenu, okreće se mladić, on vidi da je to Luka i primetio je da mu je košulja krvava. I samo je viknuo: "Gdje je Jelena?" Na šta mu je Luka odgovorio: "Ubio sam je i sada ću da ubijem sebe." Okrenuo se i skočio sa nadvožnjaka na prugu. Jelenin mladić je dao po gasu i otišao je do njene kuće. Odmah je pozvonio na vrata, bio je uporan i vrata je otvorio Jelenin otac Jozo. I on je rekao: "Gospodine, ja sam dovezao Jelenu 200 metara od kuće i sada sam sreo njenog bivšeg mladića Luku koji je rekao da ju je ubio i skočio je sa nadvožnjaka." Jozi je odmah bilo sve jasno. Odmah je pozvao policiju i hitnu pomoć. Došlo je nekoliko automobila policije, počeli su odmah da traže Jelenu. U međuvremenu jedna patrola je pronašla Luku koji je ležao na pruzi, teško povređen i ječao je od bolova. Bile su mu polomljene obe noge i kuk. A u isto to vreme druga ekipa traži Jelenu. I da zlo bude još veće, pored jednog drveta u parku Jelenina majka pronalazi Jelenu. Prvo je užasnuto vrisnula, tu je pritrčao i otac Jozo, video je da je njegovo dete krvavo, uhvatio je ruku, nije bilo pulsa, podigao je njenu glavu, on je samo zagrlio svoje dete, a majka je, vičući, obratila se jednom policajcu: "Gospodine, ovamo mi je dete, ludak ga je ubio." To je toliko glasno rekla da su čule neke komšije koje su bile udaljene par stotina metara u svojim kućama. I onda su izašli svi vani da vide šta se to zapravo dešava. I mogli su da vide jedan težak i bolan prizor. Roditelja koji jecaju nad svojim detetom, ne veruju od bola šta im se događa, misle da je to samo ružan san iz koga pokušavaju da se probude, međutim istina je sasvim drugačija, bolna i neumoljiva. Otac je držao svoju mrtvu ćerku u naručju, a majka je čupala kosu i plakala pored njih. Mladić, koji je zapravo bio Jelenin momak, uhvatio se za glavu i plakao je. Zaplakale su i komšije, a bogami i neki policajci. Svačega su se oni nagledali, ali ima nekih prizora koji i najtvrđem srcu izvuku suzu iz očiju. Policija je obavestila dežurnu službu šta se desilo, došla je uviđajna ekipa, naravno odvojili su oca i majku od mrtve ćerke, obezbedili su lice mesta zločina, u neposrednoj blizini su pronašli i nož kojim je Jelena usmrćena. Luka je zadao više desetina uboda ovoj curi u predelu grudi i vrata. Telo je odnešeno u bolnicu radi obdukcije i ona je posle 3 dana sahranjena na groblju u Našicama. Na sahrani su bile sve njene školske drugarice, kolegenice i kolege iz firme gde je radila, svi oni ljudi koji su je poznavali. Bili su prisutni svi članovi kulturno-umetničkog društva čiji je ona član bila i to je bilo prvi put da je ovo kulturno-umetničko društvo umjesto pesme i igranja plakalo od tuge za Jelenom, jer su bili svesni da njihova voljena Jelena odlazi na onaj svet. O tuzi i bolu
roditelja, dveju sestara i brata ne treba ni govoriti. Oni će je žaliti dok su živi i za njih reči utehe nema. Luka, kada su ga pokupili sa onih šina, odvezli su ga u bolnicu, određeno mu je policijsko obezbeđenje da ne bi možda i tako izlomljen pobegao negde ili možda napravio neko zlo ponovo. Oni su ga tamo operisali, ukazana mu je pomoć, utvrdili su da povrede nisu opasne po život i posle mjesec dana on se našao u istražnom zatvoru u Osijeku, gdje mu je i zakazan sudski proces. Pritvor je produžavan na svakih mjesec dana, suđenje je bilo u toku i tačno godinu dana posle ovog događaja donešena je prvostepena presuda na koju je Luka proglašen krivim i osuđen na 27 godina strogog zatvora, jer je izvršio krivično delo ubistva na jedan vrlo surov i bezobziran način, iz ljubomore i osvete. I odbrana i tužilaštvo su uložili žalbu, jer tužilaštvo je tražilo 40 godina zatvora i ubeđen sam da na višem sudu može biti samo ova kazna potvrđena ili donešena neka veća. Jer delo koje je učinio Luka Dundović ne samo da je monstruozno i svirepo, ono je i sramno. Sramno za jednog mladića da se tako ponaša. I zbog onoga što je uradio prema Jeleni, a i kasnije što je pokušao 2 puta da oduzme sebi život. Ja prosto ne verujem da posle pada sa 5 metara neko pokušava ponovo da se ubije, ali Luka Dundović tako kaže. Navodno je hteo da iseče sebi vene nekim staklom, koje je ne znam kako od bolova i video u 12:30 uveče. To je njegova priča, crna i strašna, a opet može da posluži kao pouka mnogim devojkama i generalno mladim ljudima. Te svoje prve mladalačke veze i ljubavi nemojte shvatati kao nešto što je prilika za ceo život. To nije uklesano u kamenu i ne treba da bude. Zato i postoji to mladalačko doba kada život ide, kada treba da buja ma šta da se dešava, kada treba da učite i da upoznajete ljude i sami sebe, i ako vam se desi da vam neko kaže raskidam sa tobom iz tog i tog razloga, nemojte to shvatiti kao smak sveta. Zbog toga i jeste mladi. Okrenite se oko sebe. Shvatit ćete da vas mnogi žele u tom trenutku. Pronađite pravu osobu za sebe. U ovom slučaju poruka za mladiće: nemojte proganjati devojke koje su vas ostavile i koje su pronašle novu vezu. Zato što ste imali dovoljno šansi koje vam je ta devojka dala dok ste bili u vezi sa njom i propustili ste ih. Otišao je voz, doći će drugi, pa na kraju krajeva ima i vanrednih vozova. Nemojte trčati za vozom koji je otišao, jer bili ste u njemu, izašli ste na pogrešnoj stanici i vaš voz je otišao. Sačekajte sljedeći i sve će biti u redu. Luka je 3 godine imao šansu kod ove devojke, ali je istu prokockao. Nije hteo da radi na sebi. I sada uništio je 2 porodice i uništio je 2 mlada života. I to je sa njegove strane veoma sebično i monstruozno. Porodicu mlade Jelene zavio je u crno za sva vremena. Treba će mnogo vremena da se rane zacele, a neke, boga mi, neće nikada, a to su one roditeljske. Što se tiče njegove porodice, koja je časna i poštena porodica, bacio je veliki žig i teret na istu.
teret ubice i teret samoubice. Jer ako je 2 puta stvarno po njegovoj izjavi pokušao sebi da oduzme život, to je ne samo njegova sramota, nego sramota za kompletno njegovo prezime. Jer mnogi će reći iz tog kraja, s obzirom da smo vrlo konzervativni, pa to su oni što su ubili, pa posle pokušali da se ubiju. I Luka je toga svestan i on je napisao pismo izvinjenja iz istražnog zatvora i bio je čak toliko drzak i bezobrazan da se obratio i Jeleninoj porodici, da pita da li sme da traži dozvolu od policajaca iz istražnog zatvora da ga dovedu na Jelenin grob, jer to mu je želja pre nego što ode na izdržavanje višedecenijske kazne, da položi cveće na grob devojke čiji je život oduzeo. Ja ne znam da li je on stvarno u vinkli ili se baš pretvara da je otišao totalno u aut, da bi otišao na neku neuropsihijatrijsku kliniku i da bi njegovo izdržavanje kazne krenulo nekim drugim tokom. Ne bih više da komentarišem, jer ovo je zaista jedna strašna i teška tragedija koje Našice nikada neće zaboraviti, a koje je vaše mišljenje u vezi ovog slučaja, kao i dosad, napišite mi u vašim komentarima. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči.